Pre svega da se osvrnemo na izjavu svedoka saradnika Lalića, koji je evo sada na suđenju klanu Belivuk-Miljković, pričao o ubistvu advokata Miše Ognjanovića. I on je na pitanje o tom slučaju odgovorio. Znam ulične priče da ga je likvidirao Strahinja Stojanović, ali nismo imali potvrde ni mi. Bio je jedan još, ako se ne varam, brat od pokojnog Velibora Dunjića. E sada, vi ste prošle godine izjavili da ne želite da budete novi Miša Ognjanović. Zašto i šta mislite kada zapravo optužujete nadležne da u fiokama kriju određene predmete? Na što se to odnosi? Mislim da je čitav taj slučaj Belivuka, Miljkovića, tog beogradskog ogranka, Kavačkog klana, zapravo najjasniji odgovor na to vaše pitanje. Mene neko čitav život prati to. To kao da mi je sudbina, prati me to podzemlje, taj kriminal, a nikada veze sa tim nisam imao. Prvi put sam se sa ljudima tog profila sreo noć pred 5. oktobar sa Legijom, sa Beretkama, a onda su se oni povremeno pojavljivali na mestima na kojima u normalnom društvu ne bi imali šta da traže. Ukrštili su nam se putevi, ja sam završio fakultet dramskih umetnosti i bio političar. Ukrštili su nam se ne po nekim jazbinama i ritopeku, nego na mestima na kojima se odlučivala sudbina ove zemlje, ovog društva. Da li je to pobuna JSO-a, da li je to ubistvo generala Boška Buhe, da li je to pokušaj ubistva Zorana, mene, u jesen 2002. godine, taj sudski postupak još uvek je otvoren, mislim, na suđenje Makinoj grupi. I onda na kraju 12. mart, pa posle 12. marta sve što me pratilo do danas. Bio sam vrlo jasan tada. Ja znam ko su ljudi koje sam danima gledao ispred svoje zgrade. Ko su? Pa govorio je sada o njima Lalić. To su ti ljudi? Jeste. To su ti ljudi. Jeste li to prijavljivali nekome? Ja sam 3 dana za redom obaveštavao inspektora stanice Novi Beograd i bio sam vrlo jasan. Ja sam rekao da neću dozvoliti da ja budem Miša Ognjanović koji ubije 200 metara od ulaza u kom ja živim. Meni ne treba niko da prevodi te situacije. Vrlo dobro znam šta prati, šta može da se očekuje od ljudi koje ja nikad u životu nisam želeo da vidim i sa kojima nikakve veze nisam imao, osim što su se danima pojavljivali ispred zgrade na isti način na koji su to radili sa Mišom Ognjenovićem. Da li postoji u BIA dopis Miša Ognjenovića kojim se on žali da ga neko prati? I da li je naveo imena ljudi koje su ga pratile? Kako je bilo moguće da se to desi, da se desi sve ono o čemu se danas govori pred sudijama posebno odeljenja za organizovani kriminal? Niko nije odreagovao i nije izašao na teren da proveri ko su kvalitetni. Ne, nisu odreagovali. Pojavili su se u broju u kome su se pojavili kada su Delije demolirale beton halu. Došlo je 10 patrola interventne policije, pošto sam ja sam kao poznati siledžija napao 4 nevine osobe koje danima sede na ulazu u moju zgradu. Ta nevina deca, moje žrtve, su ljudi o kojima se danas govori pred sudskim većem kao osobama koje su ubile Mišu Ognjenovića. Narednog dana je direktor, tadašnji direktor policije, celu zemlju pokušavao da uveri kako sam ja pijani narkoman. Kako se to utvrđuje? Kako se to utvrđuje? Ko to radi? Ja sam ovde kod vas sledećeg jutra u studiju rekao to što ste čuli godinu i po dana nakon toga. Pa uputio dopis unutrašnjoj kontroli policije. Rekao koga sam obavestio. Pitao kako je moguće da direktor policije iznosi netačne podatke. Zašto ne kaže ko su lica sa kojima sam se ja sukobio? Nisam se sukobio sa vama. Nisam sa vama.
Nisam sa đacima iz 10. Beogradske koji je tu u okolini. A šta se tačno dogodilo? Nego sa onima koji su, sa onima koji su u tom trenutku imali sudske izvršne presude za ubistvo, za pokušaj ubistva, za dilovanje narkotika, za napade na službe lica, odnosno na policiju. Sa bratom čoveka koji me napao, sa prijateljima, a posljedice napada su bile da je žena izgubila dete, bila je trudna. Mom kumu su razbili lobanju i polomili vilicu. Pretukli moju Jelenu. I to se sve dogodilo u toku protekle godine. Do danas, decembra 2022. Je li ima neki epilog svega toga? Pa ima epilog. Rebić je propao u zemlju, više ne postoji. Konkretno sa ovim što se dešavalo? Da, jeste, da, da. Možda vi znate gde je gospođa Hrkalović? Ne znamo. Nestala u akciji. Nebojša Stefanović je na prevaspitavanju u SNS-u. Šta ćemo sad sa tim? Pa šta ćemo sa tim? Evo, ja vas pitam, nek sad izađu advokati koji su protestovali i šetali i trebali su da protestuju kad je ubijen Miša Ognjenović, neka sad izađu pa neka reaguju. Ja znam zašto je Goran Petronijević postavio to pitanje. Zato što nije potrebna Bog zna kakva veza da bi se to pitanje postavilo. Nisam ja previše pametan. To se znalo od prvog dana. Znalo se od prvog dana i zna se razlog zašto je ubijen. I on je toliko banalan da ova zemlja treba da se stidi zbog toga što je dozvolila da evo, tri godine, četiri postoga, ubistvo jednog čoveka prođe bez ikakve sankcije, a moralo je da bude sankcionisano. Dobro, šta mi sada znamo? Mi znamo donete pravosnažno presudu u slučaju ubistva onog dečka na šinama u 27. marta ili već. George Washington, već gde je to bilo. Kaže, nestao je DNK i sad taj proces je završeni. Je li tako? Ja se sa tim ne slažem. I gledam sada tišinu koja prati sve to. Ja znam da je ljudima vjerovatno i preko glave svakog dana čuju toliko monstruoznih stvari iz te sudnice da niko normalan ne želi više to da sluša ni da prati. Ali u ovoj zemlji postoje neki ljudi kojima je to posao. Postoje ljudi kojima je to posao. Dobro, ili očekujete da će kroz ovo suđenje sada klanu Belivuk-Miljković se dobiti i odgovori na sva ta pitanja i da ćemo zapravo i odgovori. Na to pitanje koje je ubio Miša Ognjenović, odgovor je dobijen. I dakle da se on... Zna se koga je ubio. Kao što se zna koji je ubio tog dečka na Štinama i ko što se mnogo toga drugog zna. Mi treba dobijemo odgovor na pitanje zašto se to desilo. Ko je to omogućio? Ko je dozvolio tim ostrovima da budu vlasnici fudbalskog kluba? Pa nije taj fudbalski klub u Kolumbiji. U Kaliju. Nego na Novom Beogradu. IMT. Oni imaju pravo da trguju igračima. To je ono porcija koju su dobili da bi bili mirni. Ko im je to omogućio? Niko nije znao šta se dešava na stadionu Partizana. Pa da, u Disneylandu jedino to može. Uspavana lepotica. Spavala je 100 godina. Došao princ i poljubio je. Neko je to radio svesno. Neko je tražio šansu. Neko je tražio šansu onome što se govori sada koga će ubiti u ovoj državi. Kada pričamo o svemu tome, dakle, vraćamo se na priču o političkoj pozadini svega toga i to su odgovori koje i javnost traži, naravno. Ali evo, 20 godina kasnije mi nemamo odgovore na pitanje političke pozadine ubistva Zorana Đinđića. Juče smo pričali baš o tome. Nemate odgovore zato što je Zoranovo ubistvo otvorilo vrata za povratak politike koja ga je ubila. I zato nemate odgovore. Zato nema, posle Zoranovog ubistva pokušali su meni da polome kičmu, tu je bio još, bilo nas je nekoliko, bi Dušan Mihajlović, drugačiji od nas iz druge stranke, ali posvećen tom svom poslu, odan Zoranu, makar u toj borbi za istinu njemu, bio je Vladimir Popović, bio Nenad Milić, bilo nas je nekoliko. Zašto nikad nije saslušan Koštunica? Zašto? Evo, recite mi vi. Recite mi, zato ste bili u tom okruženju. Zašto nikad nije? On nije saslušan, nisu smeli da ga pozovu da ga saslušaju. Plašili su se. Pa skupljili su se peticije kada je 2011. godine po privatnoj prijavi Zoranove majke, koju je sastavio Srđa Popović. Otvoren postupak koji se kolokvijalno onako naziva politička pozadina Zoranovog ubistva.
Pa tu je, kad to pogledate, to nema potpitanja. Sve je jasno. Sve je jasno. Zna se da su kod engleskog ambasadora Crawforda dolazili na dogovore. Je li moguće dokazati sve to? A naravno da je moguće. To su budu čaršijske priče na kraju, šta se nema čaršijskih priča. Moguće dokazati? Nema čaršijskih priča. 2011. godine bilo je svedoka koji su mogli da svedoče, oni su prenosili poruke između zemunskog klana koji je tada bio po tim beogradskim, kako oni kažu, štekovima, rupama gde su se krili i članova naše vlade. Prenosili su poruke između njih. Pitali šta se desilo, otkud sada Živković, kakva je ovo vlada, šta je ovo sablja, šta je ovo vanredno stanje. Nismo se tako dogovorili. Šta da radimo? Smirite se, sačekajte, izdržite, proći će, čuo sam, bit će ukinuto do Uskrsa. To su poruke koje su išle između njih. Čovek, osoba koja je to prenosila je tada bila dostupna. Šta je napisao Simović u svojoj izjavi koju je planirao da da pred sudski veće, pošto je uhapšen na prelazeći kanal Bosut posle pucanja na Kalinića u Zagrebu. Šta je napisao? Pa to, pojavili su se delovi te njegove izjave, objavilo je Vreme, objavilo je Blic. On je naveo ime i on je navodio imena ljudi iz vlade sa kojima je lično bio u kontaktu u tokom vanrednog stanja. Govorio gde je vozio kolima Spasojevića i Legiju, sa kim na sastanke, u čije strane ambasade. Dobro, i onda smo imali sada... E, kad su to pročitali... Da? Kad su to pročitali, onda je postalo vruće. Pa neće valjda sada 20 godina, pošto Zorana nema. Šta ćemo sad? Šta kopaš stare rane? Da to onda ne treba nikada da bude rečeno. Ne, to, pa ja neću... Ja vam kažem što, ja od toga neću nikada odustati, ja nešto drugo znam. Kad ja u ovom gradu ne šetam 12. marta, ne šeta niko. Ne šeta niko. Kad sam ja u bolnici 21. godine 12. marta, niko nije izašao i prošetao. Niko nije otišao onu šetnju za Zorana. Hoću to da vam kažem, da drugi ćute. Da drugi ćute. Sad je 20 godina... A znate ko ne ćuti? I o tome smo juče pričali. Evo, predsednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj je ponovo pokrenuo tu, možemo slobodno reći, sramnu kampanju kada je reč o veličanju ljudi koji su osuđeni za ubistvo premijera Srbije Zorana Đinđića i čak najavljaju pokušaj rušenja presude ubicama Đinđića, tvrdeći da će tim povodom tek da napravi veliku gužvu u javnosti. I nije prvi put da pokreće ovu temu. On je kao... jedna krpa. Pobegao u Hag jer je znao šta će biti 12. marta. Znao? Znao je. I pobegao. Jer je pretpostavljao ipak da postoji mogućnost da sve ne prođe onako kako su planirali. Jeste ona bila minimalna, ali je ipak naša ljubav prema Zoranu, prema ovoj zemlji, prema toj ideji za koju smo živjeli, za koju ja danas živim, ona je bila prejaka da bi mi spakovali svoje stvari, pokupili to što smo u Srbiji imali, ja uhvatio Jelenu za ruku, potišao negde napolje da živim. Pola vlade je imalo spakovane kofere u gepecima kada sam ja izašao dan posle ubistva da govorim na komemoraciji u Skupštini grada. Nije on slučajno organizovao miting u subotu, a u petak bio pokušaj Zoranovog ubistva kod Limesa. Plan je bio da se Zoran kod Limesa ubije, a da onda on u subotu sa tom svojom hordom zauzme skupštinu, zauzme vladu. Bagzije u tom atentatu također treba da bude ubijen i Bagzije dokaz da je to radio surčanski klan. To je obračun između jedne bande, kako su oni to govorili, kako je to Koštunica u svom prvom saopštenju saopštio odmah pošto je Zoran ubijen. Ubijen je u pola jedan, do jedan sat je stiglo saopštenje iz DSS-a u kome se kaže kako je ubijen kao pripadnik u obračunu dva klana. I traži koncentracijona vlada. Pričao je Šešelj o... Sada on ćutuje i tiho je gore negde u šumi, bez struje. Ima ko zna koliko godina, baš ga briga. Nosio se odgovorni, baš ga briga za Kosovo, baš ga briga za Jarinje i Brnjak. Baš ga briga za Republiku Srpsku. On je svoju priču ispričao, odradio i otišao. Ne su se nikakav osjećaj odgovornosti prema ovoj zemlji, prema činjenici da je bio 10 godina njen predsednik i premijer, kao i mnogi drugi koji sada igraju basket po regionu, po Evropi. A je li mi danas 2022. kada pričamo o situaciji na Kosovu i Metohiju, zapravo živimo možda neke te posledice koje su odluke koje su donete tih? Naravno da živimo.
Šta tačno? Šta Naravno, vidite kao najveću prvo, najveću, ku, najveću, na, najveću grešku vidim kukavičluk DOS-a, da pitanje Kosova otvori tamo gde boli i da seče tamo gde je još živo, da bi mogli da opstanemo. Ja ne zameram ništa Vučiću tu Srpsku listu. Svaka vlast u Beogradu je imala svoju političku infrastrukturu na Kosovu i to ne zato što je želela. Mi smo imali koaliciju Povratak. Najmanje smo to želeli. Najmanje. Ne znam koliko se puta posvađa u Briselu ili ovdje u Beogradu sa Solanom kad je od mene tražio da mi nešto uradimo na Kosovu. Ja kažem, ja na Kosovu ne živim. Ili dole pa se dogovori sa ljudima. Ne, oni su uvek tražili da Beograd bude mesto na kom će se dogovarati, a da onda mi preuzmemo odgovor za to što se dogovorimo, neko dole posle toga živi. Pa ste imali koaliciju Povratak, pa ste onda imali jednu Koštuničinu infrastrukturu dok je bio vlast u Srbiji, onda ste dobili sada ovu Srpsku listu. Nikada nisu ni želeli, ni dozvoljavali da se dole razvije neki normalan politički život i da Srbi koji dole žive budu ti koji presudno utiču na sudbinu tog života. To kosovsko pitanje je užasno teško, ali ovo društvo ne prolazi test realnosti. I povremeno nam se desi tako neke situacije kada se sa tim suočimo, ali mi nemamo snagu da to razumemo na ispravan način. Kako je Kosovo Srbija? Kad našeg patrijarha vrate ko švercera sa Merdara. Kako to nije granica kad ne može da pređe na drugu stranu? Jel nam nešto govore te scene? Znači, te scene nam govore da je to cena političkih grešaka koje su pravile generacije, ne samo Milošević, generacije. Mi smo na Kosovo došli ratom 1912. godine. I užasnim terorom na Kosovu opstajali do velikog rata 99. koji smo izgubili i sa Kosova otišli. To ne znači da smo vi, ja, svaki čovjek u Srbiji koji želi, da mi nemamo pravo na to Kosovo. Ali mi to pravo možemo da ostvarimo jedino u dogovoru sa onima koji također imaju neko pravo, jer tamo kako, žive. Kako ako s druge strane nemate inicijative da do nekog dogovora dođe? Mi imamo kažem, imate inicijative, koji su potpisani, nije tačno, koji nisu ispoštovani. Kažem, imate inicijative. Gde su? Gde ih vidite? Imate, u kojim imate inicijative, samo mi različite ciljeve imamo. Ne postoji ni jedna, da vam kažem, ne postoji ni jedna zemlja na svetu, da se razumemo, ne postoji ni jedna zemlja na svetu koja bi potpisala ono što od nas traže da potpišemo u slučaju Kosova. Jasno. Ne postoji ni jedna zemlja na svetu. Niko se, ali pre svega zato, i jedino zato, što se niko nije našao u takvoj situaciji. Nažalost, mi jesmo. Nismo samo u tome prvi, u nekim drugim stvarima smo prvi. Imamo najboljeg tenisera na svetu, imamo Nikolu Teslu, imamo i te haške presude, ima tu svega. Ali imamo i ovaj veliki kamen spoticanja za sad, koji ste rekli da je... Sada, ja gledam našu javnost. Dobro. Što su zanemeli? Pa jel postoji u ovoj zemlji, okej, bila je, Vučić nešto govori, Ana Brnabić nešto govori, gde su drugi politički lideri? Gde je opozicija ove zemlje? Da kaže, izvinite, predsjedniče, bila je greška povući Srbe iz institucija. Znamo da je teško, ali mi mislimo da je bila greška. A zašto mislite da je bila greška? Ako može jednu rečenicu, pošto nemamo mnogo vremena, jer to je sada zapravo evo, dovelo do svega ovoga i da li mislite da će međunarodna zajednica konačno odreagovati? Ja mislim da je bila greška zato što je to iskorak iz Briselskog sporazuma. A Briselski sporazum je najveća srpska pobjeda na Kosovu od 90. godina. Od 90. godina. Ja znam da je teško bilo onoj policiji uopšte da navuče tu uniformu na sebe, da položi zakletvu koju je morala da položi, ali Briselski sporazum je jedini oslonac i uporište. A gdje je zajednica srpskih opština? Pa nema je, ali sačekajte, da vam kažem, nema je. Ali tek sad nema. Mi smo sad i naš narod na barikadama, tamo se puca. Kad smo na barikadama, mi smo uvijek posle barikada završavali u prikolicama. Ja sam gledao to je strašno se dešava. Ja to osuđujem. Ja bih sada, da sam u parlamentu,
Nisam mogu da idem na izbore, bio sam bolestan, lečio sam se. Ja bi tražio vanrednu sednicu Skupštine, predlagao rezolucije, tražio od Kurtija, povuci Rosu, mi ćemo povući barikade. Imao neke inicijative. Ok, mi tražimo, pustite ovi ljudi što su uhapšeni, povući ćemo barikade, dajte zajednicu srpskih opština, vratit ćemo se institucije. To je jedan zahtev. Ali mora postojati neki zajednički stav u svemu tome. A dobro, čekamo danas, da ga nađemo. I svi njega danas ovde, da njega danas ovde nema kad Vučić krene ka nekom rešenju, ovi drugi pišu pismo Putinu, kažu pomozi, prodaće, izdaće Kosovo. Kad treba za Kosovo da se ratuje, onda je naš maksimalni doprinos da igramo, da džuskamo po mostovima, dok se ne otope zamrzivači, da su nam bacili grafitne bombe po našim trafostanicama. Jasno. Kad se zamrzivač otopi i kad nema finskog maratona, onda kukamo i tražimo da se potpiše bilo šta da bi to stalo. Dobro. Kad kapituliramo, slavimo pobedu. Da se nadamo da nećemo živeti 99.